Jean-Charles Gardet, o čijem izveštaju će se danas raspravljati pred Savetom Evrope, izjavio je da njegov izveštaj o zaštiti svedoka u slučajevima ratnih zločina na Balkanu nije samo o Kosovu i nije protiv Kosova. Govoreći o Srbiji, Gardet je rekao da je ova zemlja napredovala u zaštiti svedoka i da ulaže velike napore da je još poboljša. U zemljama bivše Jugoslavije nivo zaštite svedoka veoma je različit i zavisi od države do države. Imate Hrvatsku koja je mnogo napredovala i uspostavila sistem koji funkcioniše sasvim dobro, a najgora zaštita je u Bosni i Hercegovini i na Kosovu iz različitih razloga. A nakon usvajanja izveštaja Dika Martija, bar prema izjavama zvaničnika, i Beograd i Priština jedva čekaju da se postupi po rezoluciji i sprovede istraga. U Beogradu se nadaju da sledi istraga o sprezi politike i organizovanog kriminala na Kosovu. Oliver Ivanović, državni sekretar u Ministarstvu za Kosovo i Metohiju, siguran je da će slučaj završiti na sudu. Mislim da ostaje sada za analizu našim stručnjacima, ali i stručnjacima u Briselu i Strasburu, da vidim da konačno se izjasne ko je nadležni sud. Jer ja ne bih isključio mogućnost da se ovim pitanjem ipak počne da bavi i Haški tribunal ili nekakav specijalni sud koji može biti zadužen za rešavanje ovog pitanja. Vršilac dužnosti predsjednika Kosova Jakup Krasnići izjavio je da kosovske institucije zahtevaju ažurnost Euleksa u istraživanju navoda iz izveštaja Dika Martija, kako bi se što pre razjasnila situacija. Krasnići je rekao da su u Prištini spremni na suočavanje sa istinom. Mi smo spremni i želimo da se suočimo sa tim periodom, jer smo ubeđeni da to ne može da se dokaže. Ovaj izveštaj ne verujem da će uticati na priznavanje Kosova. Naravno da će na jedan ili drugi način posljedice osjetiti institucije Kosova i osobe koje su bespravno obuhvaćene u izveštaj. Zahtevamo ažurnost Euleksa da se istraže, navodi Dika Martija, kako bi se što pre razjasnila situacija. Mi smo zainteresovani da se istina sazna, bez obzira na to koliko može da bude bolna. Novinar Glasa Juga Predrag Radonjić smatra da je bilo očekivano usvajanje rezolucije, ali kako kaže, iznenađenje predstavlja to što je pre njenog usvajanja celokupno kosovsko društvo jednoglasno osudilo Martijev izveštaj, gde, kako je rekao, nisu dozvolili ni sumnju da se tako nešto moglo dogoditi. Sadašnje reakcije uopšte nisu pozitivne, vrlo su zabrinjavajuće i upućuju da u jednom društvu kao što je kosovsko ne postoji još dovoljno kritičke svesti u procesuiranju tih zločina koji su se de facto dogodili. Meni je tu jedna mogućnost upoređivanja sa srpskim društvom, beogradskim društvom, da kažem vrlo simptomatično, ono takođe nije neko sjajno, civilizovano, demokratsko izgrađeno društvo. Analitičar iz Prištine Fatmir Šeholi smatra da će se Dik Marti, kako je rekao, znojiti mnogo dok dokaže sve ono što je u svom izveštaju napisao. Veoma je interesantno da što pre, sada posle usvojenja tog izveštaja u Evropskom parlamentu, počne istraga znači javnih tužioca i te ekipe koja će se baviti istragom, sa ciljem da se detaljno zna šta je tu stvarno istina, jer mislim da u ovom trenutku nema apsolutno veće, kosovski narod toliko želi da zna o tome šta se tamo stvarno dešavalo. Na Kosovu je već počela jedna istraga, doduše interna, o tome kako su tajni izveštaji Kvora procurili do stranih medija. U tim izveštajima koje je objavio britanski Guardian, Hašim Tači je opisan kao jedan od ključnih igrača organizovanog kriminala na Kosovu. Dokumenti predstavljaju prilično čvrst dokaz da su Amerikanci i ostale zapadne sile još pre 2004. godine s priličnom sigurnošću znali za Tačijeve veze sa kosovskim podzemljem.